Možemo da krenemo. Pre svega dobar dan svima i želim vam sve najbolje u 2017. godini. Prvo puno zdravlje i sreće, a za ostalo sami da se malo potrudim. Otvaramo osmu sednicu Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Konstatujem da postoji kvorum neophodan za rad odbora. I za današnju sednicu predložila sam dnevni red koji vam je dostavljen u elektronskom obliku. Pa vas sada pitam da li imamo predloga za dopunu dnevnog reda. Kod mene nema prijavljenih, pretpostavljam da nema predloga za dopunu i stavljam znači na glasanje predloženi dnevni red. Današnji dnevni red je prva tačka razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Rumunije o socijalnoj sigurnosti, druga tačka razmatranje predstavki i predloga građana i tačka rasna. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo praktično jednoglasno, jedan poslanik nije glasao, znači usvojili dnevni red sa 9 glasova za. Takođe, dostavili smo vam i zapisnik 6. sednice odbora i pre nego što pređemo na razmatanje prve tačke dnevnog reda, ja bih molila da se izjasnimo o zapisniku, a pre svega da li ima primedbi na zapisnik sa 6. sednice. Pošto nema prijavljenih za primedbe, ja stavljam zapisnik 6. sednice odbora na glasanje. Molim vas da glasamo. Zaključujem glasanje. I konstatujem da smo sa 9 glasova za usvojili zapisnik 6. sednice odbora. Pošto nam je prva tačka razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Rumunije o socijalnoj sigurnosti, danas je sa nama i gospodin Zoran Milošević, VD pomoćnika ministra za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja i pozivam gospodina Miloševića da nam obrazloži predlog sporazuma. Samo se prijavite. Izvolite. Hvala. Dobar dan svima. Ja ću u par rečenica reći o sporazumu o socijalnoj sigurnosti i normalno stojim na raspolaganju za sva dodatna pitanja. Rekao bih da je ovaj sporazum o socijalnoj sigurnosti bio završen još 2012. Od 2010. do 2012. bilo je 4 runde pregovora kad su usaglašeni sve norme sporazuma, međutim, iz raznih okolnosti, tako reći, vidite, 4 godina je on čekao da se potpiše. Potpisan je u oktobru prošle godine. Sporazum je u punom obimu, što će reći da obuhvata i zdravstveno osiguranje. Samo da napomenem, prethodni sporazum koji je potpisan 77. godine je obuhvatao samo zdravstveno osiguranje. Ovim sporazumom kompletno se reguliše sva prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja, zdravstvenog osiguranja, nezaposlenog. To je klasični sporazum, kad to kažem, podrazumeva se da su svi standardni principi koji postoje sa svim našim sporazumima sa evropskim zemljama i sa ostalim na kojima uvek insistiramo, a to je da je jednak tretman državljana, država ugovornica u oblasti socijalnog osiguranja, gde je predmet su osiguranici, a ne državljani koje, kako je bilo u našim ranijim sporazumima, sa izuzetkom pojedinih država koji dalje insistiraju da se sporazum odnosi samo na državljane, ovo se odnosi na sve osiguranike. Zatim, neposredna isplata stečenih davanja korisniku prava, što znači da se vrši i omogućava isplata gde god je ostvario pravo na penziju, kako u drugoj, tako i u trećim zemljama. I nešto što je najbitnije, a to je sabiranje perioda osiguranja. Ono što je najveći benefit za sve naše osiguranike je to onaj koji je danas imao 10 godina staža osiguranja u Srbiji i 10 godina staža osiguranja u Rumuniji, on ne ispunjava uslove za penziju. Stupanjem na snagu ovog sporazuma, on će dobiti dve penzije, jer se staževi sabiraju, imaće ukupno 20 godina staža i onda se penzija određuje srazmerno stažu koju ostvari u svakoj od državi.
znači dobit će dve srazmerne penzije. Veoma je bitno i što je regulisana i zdravstvena zaštita ovim sporazumom. Tako da je princip, tu je bitno je da se princip, primenjuje princip primene zakonodavstva gde se to obavlja delatnost, sa izuzetkom klasičnim koji postoji u svim sporazumima, to su DKP predstavništva, to su upućeni radnici gde se zadržava zakonodavstvo zemlja koje je uputila osiguranika. To je trenutno da kažem da je u Rumuniji živi oko 23.000 građana naših državljana srpskog porekla. Svakako će to omogućiti, jer bilo je dosta i zahteva oko međugranične zapošljavanja, bilo je oko toga problema, ovim će sve to da se prevaziđe, staž će se priznavati, tako da će što pre se reguliše, bit će od benefita za sve naše osiguranike. To je ono najkraće, ne bih dalje proširio, normalno na svako pitanje ću da odgovorim, ali ne bih sada širio. Hvala najlepše. Otvaram diskusiju povodom tačke dnevnog reda, to je sporazum. Pošto nema prijavljenih za diskusiju, ja stavljam na usvajanje, odnosno na glasanje predloženi predlog zakona. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 9 glasova za usvojili predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i Rumunije o socijalnoj sigurnosti. Sledeća tačka dnevnog reda, to je razmatranje predstavki i predloga građana. I u prethodnom periodu radna grupa za razmatranje predstavki i predloga građana i u dva navrata razmatrala prispele predstavke i predloge. Imali smo stvarno dosta predstavki i predloga građana. Sačinili smo predlog za postupanje po istim i opis predstavki i predlog radne grupe smo vam prosledili i elektronski. Sada pitam narodne poslanike da li imaju pitanja radnoj grupi, odnosno da li izvestilac radne grupe želi da neku od predstavki posebno obrazloži, pošto gospodin Boško Obradović nije sa nama. Saglasio se da to bude Milanka, je li tako, kao izvestilac. Milanka, da li imate nešto posebno u vezi predstavki da nam kažete? Samo se javite, molim vas. Evo, izvolite. Je bila na prošloj komisiji, a tiče se predstavke Milenka Petrovića, bio je predlog, mi smo u stvari kao odbor, odnosno kao komisija, doneli predlog da se od Narodne banke zatraži odgovor po svim pitanjima koje Milenko Petrović navodi u svom predmetu. Međutim, tu smo predlog proširili, tako da će ovaj predlog biti upućen i Kancelari za Kosovo i Metohiji, kao i Ministarstvu za rad. To je to što se odnosi, mi je dužnost da obavestim članove odbora, a što se odnosi na prethodne predstavke i pritužbe. Znači, ovde ide samo dopuna ovog predloga koji se odnosi na predmet Milenka Petrovića. Što se tiče predstavki pritužbi građana koje su danas razmatrane, vi ste svi dobili u prilogu predstavki pritužbe, tako da ja naravno imati i predlog koje je komisija donela i predložila naravno odboru na usvajanje. Ako imate nekih pitanja, ja bi na ta pitanja mogla da odgovorim. Hvala Milanka. Evo, otvoram diskusiju. Ako postoji neko pitanje u vezi prispelih predstavki, ja bih molila da se javite. Ako ne, pošto vidim da nema prijavljenih, ja bih molila da se izjasnimo o predlogu radne grupe po pitanju prispelih predstavki.
Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 9 glasova za, 1 protiv i 1 je bio uzdržan, usvojili izveštaj radne grupe po pitanju predstavki građana. Sada možemo da pređemo na 3. tačku dnevnog reda, to je tačka razno. Ostali smo dužni da odredimo jednog kandidata iz redova odbora za rad kao predstavnika u Komisiji za izvršenje krivičnih sankcija. Tako da preporuka je da bi to trebao da bude socijalni radnik. Ja sam imala predlog da to bude gospođa Milanka Vukojičić, ali male su šanse da naš kandidat uđe u tu komisiju, jer iz nekih prethodnih iskustava obično budu to druga dva člana iz drugih odbora, ali da mi ispunimo našu dužnost da damo predlog. Ako neko ima drugi predlog, ja sam potpuno otvorena da to može da bude i neko drugi, tako da apsolutno... Radi se o odboru za zdravlje i odboru za ljudska i manjinska prava, tako da oni su dali svoje predstavnike i po nekom iskustvu uvek ide jedan lekar i jedan iz odbora za manjinska i ljudska prava, ali da probamo pa da izlobiramo, možda i naš kandidat i prođe. Ali, tako da otvorim diskusiju, ako ima neko drugi predlog, ja sam potpuno otvorena da to bude i neko drugi, uopšte nije sporno. Pa bih vas molila da se javite, vidim samo ovde u sistemu gospodina Rančić Branimira, tako da... Aha, dobro, to ćemo kasnije. Ostanite u sistemu, pa ću vam dati... Da li želite, koleginice? Samo se javite, molim vas da bih molila... E, da vas vidim. Evo, izvolite. Izvolite, da. Ne, mislim da vas vidim ovde u sistemu da mogu da vam navrati. Da se čujemo, jel? Ja sam samo htela nešto da pitam, a da ovaj... ne bude da nisam upućena. Mi smo sada dobili ovaj materijal, je li tako? Da, pre pola sata je bila radna grupa. Mi ovo nigde nismo mogli ranije da vidimo. Ovo ne. Ovo ne. Dobro. A sad, ovo nešto što sam ja ranije videla i skinula sa ovog sajta, to su neki drugi bili sad, Blagica Tasić, na primjer, Desimir Tričković, pa onda Vlado Radujković i tako dalje. Gde su sad ti ljudi? Da li je po tom pitanju radila? To je razmatrano u decembru. Da, je rađeno po tom? Sve sad razmatramo, svemu smo sad glasali, a ono su dobili na mail, a ovo nisu danas ranije, ovo danas su dobili, danas je komisija radila. Ono je bilo spremno za prošlu sednicu, ali nismo imali sednicu sedmu. Dobro, sad je objedinjeno je u redu. Jer znam da smo imali jednu radnu grupu i pripremljeno je bilo u decembru. Radna grupa je završila svoj deo posla po tim pitanjima koje imate. Bez obzira što nismo imali zvaničnu sednicu. Nismo imali sednicu, pa su sad te predstavke i ove da objedinjene. I ovaj izveštaj koji smo čuli je u stvari odnosi se i na prve i na druge. Tako je, tako je. Mogu li ja samo jednu primjeru? Možete. Pa vidite ovako, ja pošto sam imala šta da skinem sa sajta od prošlih ovih predstavki i pritužbi, imalo je ovde što šta stvarno da se ozbiljnije malo prodiskutuje. Ne vidim da je radna grupa ozbiljno prišla ovim problemima. Tako da ovde imamo, na primjer, vrlo jedan specifičan slučaj, primjera radi, majka porodilja koja nije mogla da ostvari pravo na nadoknadu za porodiljsko odsustvo zato što je poslodavac umeđu vremenu ušao u blokadu zbog svojih kredita, a ministarstvo nadležno nije moglo da uplati čak ni preko određene banke na taj poseban račun, tako da je žena ostala bez nadoknade za porodiljsko odsustvo. Smatram da je to veliki problem i da bismo po tom pitanju trebali malo, ili trebalo je da ta radna grupa malo ozbiljnije taj problem, odnosno to pitanje obradi. Milanka, hoćete vi? Radna grupa vrlo ozbiljno
prilazi svakoj podnetoj pritužbi, stavljajući u fokus upravo građanina, njegove zahteve i njegove potrebe koje on kroz pisani zahtev dostavlja našem odboru, odnosno, a pre toga ti zahtevi idu pred komisiju. Sve ono što je u našoj nadležnosti, a što smatramo da bi i te kako moglo da doprinese poboljšanju položaja i otklanjanju poteškoće na koji nailazi svaki građanin, u tom smislu komisija potpuno savesno i odgovorno predlaže odboru, daje predloge ovom odboru radi zaštite prava pre svega tih građana. Mi naravno kao komisija, a ni kao odbor, ne možemo odlučivati po nekim pitanjima koje se tiču zahteva građana, ali i te kako možemo, i to i radimo, da prosledimo sve podnete zahteve nadležnim državnim organima, u konkretnom slučaju kada je u pitanju ova porodilja, da se prosledi zahtev ministarstvu, a to je Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, koje zahtev ovakve vrste sa ovakvim predmetom razmatra i dalje donosi odluke. Prema tome, potpuno odgovorno predlažemo da se ovakav zahtev prosledi ministarstvu radi razmatranja, donošenja određenih zaključaka, razmatranja možda i promene zakonske regulative itd. Samo sekund da vam dam reč. Morate ponovo. Ako postoji problem, može gospodin Stošić da se prijavi pa da se samo mikrofon preusmeri. Evo, izvolite. Evo ovako, s obzirom da je ovo stvarno specifičan slučaj, ja sam majka troje dece, koristila sam ova prava, pravnik sam po struci i ovde u pitanju Silvana Živković, ženu ne poznajem, ali dovoljno je da pročitamo o čemu se radi. Ja. A ovo što je koleginica odgovorila kao predstavnica te radne grupe, smatram da nije dovoljno. Zašto? Zato što se, kaže, ovim povodom se obraćala i ministarstvu i dobila odgovor da imajući u vidu činjenicu da je poslodavac prestao sa obavljanjem delatnosti, ne postoji mogućnost za dalju isplatu naknade zarade, jer je preduslov za to da poslodavac preduzme određene radnje. Znači, ona se već jednom ponovo obraćala ministarstvu za rad, na što je sada i ta radna grupa ponovo uputila, te smatram da će ponovo žena biti odbijena ako postoji neka mogućnost sa nekom našom sugestijom, ako imate žinu, da malo to obrazložimo na drugačiji način i da se prosto, nije ovo jedini slučaj, ovo je žena ispred mnogih žena, porodilja ispred mnogih porodilja i tako dalje, da ne smemo dozvoliti da ta zarada, odnosno da to novorođeno dete ne dobije pravo na naknadu, je li tako, ako poslodavac nije u stanju čovjek da preuzme određene radnje, jer je u kreditu i tako dalje, znamo sami kako je stanje naša zemlja. Te mislim da bi valjalo po tom pitanju malo dati neku sugestiju kao odbor. Evo ovako, ja ću da pokušam da potpuno se slažem s vama i mislim da je ovo jedan, da kažemo, dobar primer kako bismo mogli nešto i da uradimo. Kako stranka dobija odgovor od ministarstva, tako i odbor dobija odgovor. Naravno, svi odgovori se ovde ponovo analiziraju, tako da ako smatramo da odgovor bude neadekvatan,
tražit ćemo, znači, kao odbor dodatno objašnjenje ili eventualno da iniciramo promenu zakonske regulative u tom delu, s tim što bismo tražili da nema zastarevanja i da može i retroaktivno, ako se nađu u ovoj situaciji u trenutku dok je žena na porodiljskom bolovanju, a on jednostavno ode u stečaj ili bankrotira ili već postoji neki finansijski problem, da vidimo koji je to model i koji je to način da i u buduće, a i one osobe koje su bile već u takvoj situaciji, budu materijalno obeštećene, jer to je njihovo zakonsko pravo, ako se slažete. Pa da sačekamo odgovor ministarstva, da ne prejudiciramo ovaj celu situaciju, jer ja stvarno ne znam u kom momentu je on prestao sa svojim aktivnostima, u kom momentu je došao do blokade računa, znate koliko je isplata bilo, koliko nije, da vidimo šta ćemo dobiti od ministarstva. U svakom slučaju ostavit ćemo ovu predstavku kao predstavku koja je, znači, sa posebnim značajem i prioritetom, jer i državna politika ide u tom pravcu, znači, popularisanja i nataliteta i svega, da to malo pomno propratimo, jer to je jedino što možemo u ovom trenutku da uradimo, a ako bude odgovor, kažem vam, neadekvatan, da onda iniciramo promenu dela zakona u tom delu, jer ovo je problem koji će se javljati i u budući. Da, smatramo i znamo da ima mnogo ovakvih problema. Da, da, da. I u svakom slučaju, tako je, tako je. Da sagledamo situaciju i problematiku koja će se javljati, koja se javljala ili se javlja. Ako se slažete da ovo usvojimo sad ovako kao što smo i uradili, a da ovaj deo propratimo u daljem periodu. Samo se prijavite, molim vas ponovo. A izvolite. E, tako. Imamo ovaj slučaj Ljuban Milanković, Rača. Predmet grupa osoba sa invaliditetom iz Rače, znači odboru je uputila zahtev za prijem kako bi mogli da obrazlože svoj problem u cilju pronalaženja rešenja. Ove osobe su izbeglice koje u Rači žive u nedovršenoj zgradi uz nehigijenske uslove, između ostalog prokišnjava krov, podrum je potopljen i tako dalje. Komesarijat za izbeglice im je ponudio da zaključe ugovor o zakupu na određeno vreme, znači 6 meseci, a potom i ugovor o otkupu, što su oni voljni da urade, ali ukoliko bi zgrada postala uslovna za život. Pored toga, tu je i problem visoke otkupne cene. Izražavaju nadu da će naći ovde razumevanje za njihov slučaj kako bi postali ravnopravni građani i mole za prijem, jer su se do sada svi kojima su se obraćali ograđivali i ništa nije urađeno. Predlog radnog tela jeste primiti na razgovor predstavnika podnosioca predstavke, a prethodno obaviti konsultacije sa komesarijatom po pitanju cene otkupa stana. Smatram da i ovaj slučaj treba propratiti, jer komesarijat na način na koji iz iskustva znam, iz običnog života i tako dalje, znam da ovaj komesarijat za izbeglice nije stalno nešto voljan ili nije baš dobro raspoložen prema ljudima kojima se uglavnom, koji se njima obrati i tako dalje. Vidimo ovde vrlo specifičan slučaj, vidimo ovde, znači, stvarno propadanje ljudi i smatram da bi ovde predlog, znači, primiti na razgovor. Ko treba da primi na razgovor predstavnika? Ja. Vi, je li tako? Da. Kad ste to vi, evo ja samo jednu sugestiju, da i ovaj slučaj malo propratite. Evo, ja ću vam odgovoriti odmah. Vrlo sam voljna da primim predstavnike i ja obično to radim bez ikakvih, ono što se kaže, zadrške. Možete i vi biti prisutni na sastanku ako želite, znači bit ćete na vreme obavešteni uopšte i čak i bolje da više članova odbora prisustvuje takvim sastancima. Ono što je bitno, komesarijat stvarno izlazi maksimalno u susret gde je to moguće i kada je to moguće. Jedan primer Crvenog krsta, konkretno i komesarijata za izbeglice iz Kruševca, iz kog
ja dolazim je sada da je otvoren konkurs za kupovinu seoskih domaćinstva, gde oni finansiraju potpuno kupovinu imanja koja su na raspolaganju i potpuna refinansiranje u građevinskom materijalu ako ima placa gde oni žele da grade. Tako da nije, mislim, to samo primer u Kruševcu, nego je to primer, znači, maltene u svim gradovima Srbije kada se radi o komesarijatu gde postoje, znači, izbegla lica. Tako da uopšte nije problem da napravimo razgovor i sa predstavnikom komesarijata. Mi kroz odbor smo imali niz sastanka sa predstavnicima komesarijata za izbeglice zbog migrantske krize, tako da su oni stalno naši saradnici, ne mogu da kažem gosti, nego baš saradnici, i imamo odličnu saradnju, tako da mislim da možemo i u ovom slučaju da nađemo načina da tim ljudima pomognemo, a eventualno i da razgovaramo samo sa lokalnom samoupravom iz Rače i sa njihovim Crvenim krstom, da ovaj model koji je već primenjen u nekim gradovima u Srbiji gde postoji, znači, mogućnost otkupa tih zapuštenih seoskih domaćinstva koje stoje na raspolaganju, da ljudima eventualno ponudimo, znači, i tu varijantu i da, eto, nađemo rešenje. Znači, ovo, znači, stoji kao otvoreno pitanje i ovo je naš zadatak koji, eto, ja sam vrlo voljna da izađemo u susret i da rešavamo. Izvolite. Samo jedna sugestija vama i radnom telu, da ako je moguće da mi članovi odbora ove primedbe, predstavke i tako dalje, ovo što dobijemo od građana, da dobijemo i mi na elektronskom poštom, kako bismo imali vremena i da pogledamo i da se pripremimo i da malo tu ima i drugi kolega, čuje se to bolje rešenje neko i tako, kako bismo stvarno ceo odbor, kako bismo u stvari poduprili rad celokupnog odbora. Ne može jedan čovjek sve da zna ili troje ljudi. Da. Pa evo, sve je dostupno na e-parlamentu. Znate, sve predstavke koje stignu i koje se pripremaju za radnu grupu su dostupne na e-parlamentu. Tako da može, tako je, samo nisu u papirnoj formi. Vi možete uvek da prisustujete sednici radne grupe. Znači, kao član odbora, bez obzira, nije problem, uvrstit ćemo to kao praksu u buduće, da ćete biti obavešteni, da će biti radna grupa tada i tada. Obično je radna grupa u vreme zasedanja, da ne bismo pravili dodatne troškove ili kada je odbor, tako da uopšte nije sporno. Ja nisam član radne grupe, ali kao predsednik skoro uvek budem na sednici kad su predstavke, tako da uopšte nije sporno da budete obavešteni jednom porukom da će biti radna grupa, pa ko je voljan može da dođe, tako da apsolutno. Jel možemo da zaključimo ovaj deo što se tiče predstavki? Ako se slažete, samo da stavim na glasanje predlog kandidata pa da lobiramo za naše kandidata. Gospođa Milanka Vukojičić, pošto je jedina socijalni radnik, ja mislim da ispunjava te uslove iz tog dela. Samo stavite, molim. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa jednim glasom protiv i 11 za usvojili predlog da gospođa Milanka Vukojičić Jevtović Vukojičić bude naš kandidat u Komisiji za izvršenje krivičnih sankcija. E sad, pod tačkom razno imamo jednu lepu inicijativu. Dobili smo iz Centra za regionalizam nacrt predloga projekta Mladi u EU integracijama, koje se odnosi prevashodno na jačanje aktivnosti uloge mladih u procesima evropskih integracija, a u principu odnosi se na kreiranje politike i bržeg zapošljavanja i usavršavanja mladih uopšte, znači u našoj državi i u regionu. Oni su planirali taj projekat, obratili su se nama kao saradniku na projektu, gde bismo mi izašli njima u susret da održimo
određena javna slušanja, ukoliko, naravno, projekat prođe, oni pripremaju projekat. Ako projekat prođe, obavestiće nas i imaće prilike da nam se obrate, da predstave svoj projekat. Naša obaveza bi bila da održimo jedno javno slušanje na temu uopšte interesa naših mladih prilikom zapošljavanja, prilikom njihove dodatne edukacije, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Znači, kreiranje naše politike u odnosu na interese naših mladih. Ako ste saglasni da podržimo, ovo ide sad, znači, praktično preliminarno kao jedno obaveštenje, a ako ste saglasni, ja ću na vreme da vas obavestim, ako njihov projekat prođe, da oni dođu i da nam predstave taj projekat. Specifični ciljevi projekta, ako ste zainteresovani, ja bih vam ukratko, to su tri rečenice samo pročitala, unapređenje praksi i mehanizma za učešće mladih u procesima kreiranja politike, posebno u oblasti zapošljavanja, zato su se i nama i obratili, podsticanje aktivnosti građanstva među mladima i jačanje njihovog znanja o evropskim integracijama, pratećim reformama i politikama koje se odnose na mlade, kroz sveobuhvatnu javnu debatu definisati preporuke i dati doprinos postavljanju ciljeva za unapređenje položaja mladih, posebno na tržištu rada. Eto, to bi bili njihovi ciljevi tog projekta. Ja sam ovo dobila od njih i smatrala sam da jednostavno moja je dužnost da vas obavestim da, eto, možda ne bi bilo loše da ako taj projekat jednostavno dobije saglasnost tamo gde su konkurisali, da im izađemo u susret i da nam oni predstave šta to žele, a da kasnije, kako bude projekat odmakao, jer oni imaju nameru da sarađuju i sa univerzitetom, da najbolji predlozi budu predstavljeni u vidu javnog slušanja i da to bude uporedni prikaz želja i stremljenja naših mladih u odnosu na studiju koja je rađena i u Evropskoj uniji, koja bi takođe bila predstavljena, pa da vidimo jednostavno gde smo u celoj toj ravni. Možete. Evo, Janjuš, samo da vidim. Ajmo, Marija. Gde smo? Ja sam vam... Ne znam koji se mikrofon uključio. Ne, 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 ja vam dajem ovde. Okrenite vaš mikrofon. Evo, ja ću vam. Može. Ja, evo, kao predstavnik evroskeptične stranke, smatram da jeste dobar predlog, bez obzira što mi ne podržavamo put u Evropsku uniju. Ovo je dobra prilika da se čuju svi argumenti i da se mladi ljudi okupe, razmene mišljenja i nauče nešto novo. Tako da tu zaista ne vidim ništa sporno, ako je to naša jedina obaveza. Od toga smo apsolutno svi na dobitku, ja sam sasvim sigurna, tako da podržam. Hvala. Hvala, najlepše. Mislim da apsolutno nećemo biti, to je naša jedina obaveza, da mladim otvorimo vrata Skupštine, da mogu da kažu šta su njihovi problemi i njihovi predlozi, kako bismo i mi stariji znali kako da se postavimo u određenim situacijama. Izvolite, kolega. Pošto sva ta javna slušanja, ja dolazim iz Niša, vi ste iz Kruševca i koleginice iz Vojvodine, da malo ta javna slušanja, ukoliko možemo da utičemo, ne budu sve vreme, odnosno da se održavaju ovde u Beogradu. Jako je važno, tema je vrlo zanimljiva, da se barem pokriju neki centri ukoliko prođe projekat ovoj organizacije, koja vam je uputila ovo obaveštenje, da se barem urade ta slušanja, da li to Niš, Vranje, Novi Sad i tako dalje. Zato što je baš takva tema i smatram da ne bi bilo loše da čuju i ostali. Evo, odmah možemo to da, to je odlična ideja i ukoliko bude
prošao projekat. Kada oni dođu da nam prezentuju projekat, mi ćemo dati ovaj predlog da u okviru tog njihovog projekta, koji će trajati 7 meseci, ja sam dobila takvo obaveštenje, da mi onda pravimo tematske izmeštene sednice, pošto su oni zainteresovani za Novi Sad, Beograd, Niš, Novi Pazar i Kragujevac, da imamo znači, eto, izmeštene tematske sednice našeg odbora u okviru tog projekta u svim ovim mestima, ako se slažete. Eto. I mislim da će i oni biti zadovoljni, jer i njihov cilj je da posle tog javnog slušanja koje bi bilo ovde, mi možemo da održimo tematske sednice ili, kako se budemo dogovorili, da prvo imamo tematske sednice po centrima, a posle toga da bude završno, mada su oni planirali, kako sam ja, kad sam listala njihov projekat, kako su oni planirali, to bi bilo da bi se smanjili upravo ti troškovi kada se prikupljaju informacije od mladih, da to bude preko sajta, preko Twittera i tako, i da najozbiljniji predlozi uđu u taj dokument, tako da onda na osnovu tih ozbiljnih predloga možemo i da određujemo mesta gde bismo održali tematsku sednicu. Eto to, ali o tom potom. Ako više nema prijavljenih... A, jeste, ajmo. Rančić Branimir, ja sam vam dala... Samo, ajde ponovo. Milanka, želite još nešto? Samo dve rečenice. Evo, samo Branimir, pa... Izvolite, kolega. Ali nešto ne funkcioniš. Ništa? Da, da. Evo ovako. Na moj mail je stiglo pismo sledeće sadržine radnika zaposlenih na Medicinskom fakultetu u Nišu. Prema tome, pitanje može da se postavi kako Ministarstvu za rad, tako i Ministarstvu prosvete, a glasi zašto nije potpisan poseban kolektivni ugovor za visoko obrazovanje. Ja sam proverio i zaista je tačno, kolektivni ugovor, posebni kolektivni ugovor na osnovu člana 263 stav 2 Zakona o radu, službeni glasnik Republike Srbije, broj 24/05, 61/05, 54/09, reprezentativni sindikati, sindikati obrazovanja Srbije, Odbor delatnosti visokog obrazovanja Srbije i vlada su 27. decembra 2011. zaključili sporazum o produženju roka važenja posebnog kolektivnog ugovora za visoko obrazovanje. Član 1. Važenje posebnog kolektivnog ugovora za visoko obrazovanje, službeni glasnik RS broj 12/09, produžava se za rok od naredne 3 godine. Faktički to je bilo potpisano u Beogradu 21.2012. od tadašnjeg ministra Šarka Obradovića i predstavnika sindikata Branislava Pavlovića i Đorđica Crvenka. Znači da je prethodni poseban kolektivni ugovor je važio do januara 2015. godine, a sada je 2017. godina. Tekst novog posebnog kolektivnog ugovora je usaglašen sa svim reprezentativnim sindikatima u prosveti, ali ga prethodni ministar Verbić nije potpisao. Posledica ovakvog stanja je da je radni pravni status zaposlenih na fakultetima određuje samo Zakon o radu, iako poseban kolektivni ugovor za osnovno i srednje obrazovanje i posebni kolektivni ugovor za državne službenike imaju povoljno rešenje, kao, na primer, otpremnine pre odlasku u penziju jubilarne nagrade, što će reći da otpremnine i jubilarne nagrade nisu sagledane za radnike u visokom obrazovanju. Postavlja se zato pitanje zašto vlada i Ministarstvo prosvete ne obavežu fakultete da donesu pravilnik o sticanju i raspodeli dohotka. Komentar je sledeći. Fakulteti zarađuju sopstvena sredstva, samofinansirajuće studije svih nivoa i profila i drugi izvori sticanja sredstava. A nema
pravno obavezujućih propisa koji fakultetima nalaže donošenje pomenutog pravilnika, pa tako na mnogim fakultetima zaposleni primaju platu u visini samo onoga što za plate daje država za troškove studija, znači na budžetu, dok se sopstveni prihodi troše mimo ovog pravilnika koji ne postoji po volji uprave fakulteta, odnosno dekana. Znači, moje pitanje je, kažem, prosleđeno i prosledite ga Ministarstvu rada, ali ga treba proslediti i Ministarstvu prosvete, da se da odgovor zašto nije potpisan poseban kolektivni ugovor za visoko obrazovanje. Ja prema radnicima Medicinskog fakulteta u Nišu, gde sam i završio fakultet, imam obavezu da ovo stavim na dnevni red i očekujem odgovor na ovo postavljeno pitanje. Evo ovako. Pod broj 1, autonomija univerziteta. Znači, ne može vlada, ne može ministar, ne može ministarstvo da se meša u autonomiju univerziteta. To je jedno. Drugo, postavlja se pitanje kada je, kada su, znači, fakultetski profesori u pitanju, oni najčešće jedan deo delatnosti obavljaju i na klinikama. I tamo je regulisana i jubilarna nagrada i otpremnina. To je sad vrlo diskutabilno, ali ono što je pod broj 1, to je autonomija univerziteta. Mi svakako ovo kao predstavku možemo da razmatramo na radnoj grupi i uradit ćemo, jer ste vi to dobili. I poslaćemo, znači, i Ministarstvu prosvete i pošto se radi o Medicinskom fakultetu i Ministarstvu zdravlja, uopšte nije sporno, ali ja verujem da će odgovor biti u okviru ovog što sam vam ja rekla. Tako da, bit će to, znači, predstavka u sledećem koraku, ali... Tako je. Samo ćete morati da prosledite zvanično službi da bi se zavelo i da bi išlo kao predstavka, ali odgovor po meni tu nema dileme. Gospođa Milanka Vukojičić, izvolite. Hvala da ne bi prijavila si se, tako da, valjda neće biti sprda zdova, ali gospodin Račin se javio pre mene, on je pričao o drugoj temi. Ja bih samo htela da pohvalim, znači, uopšte nije upitno da li se slažem sa vašim predlogom javnog slušanja kada su u pitanju mladi, ukoliko njihov, naravno, projekat prođe, javno slušanje u Narodnoj skupštini. Zašto? Zato što mi se čini da je za nas, pre svega kao narodne poslanike, i te kako značajno da vidimo kako mladi percipiraju svoje probleme, a ovde koliko sam shvatila da će projekat obuhvatiti pitanje zapošljavanja i viđenje mladih po tom pitanju. Ovo svakako jeste jedan od načina da mi čujemo mlade, ali takođe ovo je jedan od načina da mladi aktivno participiraju i da aktivno uzmu učešća u rešavanju onih pitanja koje su za njih od vitalnog značaja. Samo toliko i zahvaljujem. Hvala. Ako ima još neko pitanje, pošto vidim da nema prijavljenih, ja bih da zaključim današnju sednicu odbora i da vam se zahvalim svima na konstruktivnom razgovoru.